Dobar vam dan, ja sam Vesna Damjanić, vi gledate Oko ekonomije. Klijent je uvek u pravu ili nije, bar ne u Srbiji. Do te dileme došli smo zbog aktuelnog spora građana i banaka, jer im naplaćuju troškove obrade kredita, što je izazvalo mnogobrojne polemike. Građani uz pomoć advokata tuže banke, jer tvrde da im protivzakonito naplaćuju trošak kada im odobravaju bilo koji kredit. Sa druge strane, banke odbacuju te tvrdnje i nastavljaju da naplaćuju i dalje, pozivajući se također na zakon. Stvoreno je pravo vrzino kolo koje je početkom nedelje kulminiralo zakazanom sednicom Odbora za zakonodavstvo u Skupštini Srbije, jer je na dnevnom redu bilo autentično tumačenje odredbi tri zakona koje je na ruku išlo bankama. Usledio protest advokata i sednice nije ni bilo. Ima li načina da se izađe iz ovog začaranog kruga? Gde je nestala izreka da je klijent uvek u pravu, posebno kada se poziva na zakon? Da li imamo sudar dva lobija, bankarskog i advokatskog? I kako da se on ne odrazi preko leđa građana? Koja je praksa u zemljama EU kada reč o troškovima obrade kredita? Ko ih plaća i koliko ih plaća? O svemu tome govore gosti Oka ekonomije. To su generalni sekretar Udruženja banaka Srbije, Vladimir Vasić. Hvala. Dobar dan ili dobro večer. Dobar dan, hvala što ste gost RTS-a. I sekretar Upravnog odbora Advokatske komore Srbije, Aleksandar Cvejić. Dobar dan i vama, hvala što ste gost RTS-a. Dobar dan. O rešenju za građane i insistiranju na doslednosti zaštite klijenata govorit će i Dejan Gavrilović iz Udruženja Efektiva, a o pravnom stanovištu profesor Milo Živkovica Pravnog fakulteta u Beogradu. Dakle, sve nas to čeka u emisiji. Međutim, gospodine Vasiću, da li su klijenti banaka u pravu? Što se tiče banaka, klijent je uvek na prvom mestu. I mi poslednjih nekoliko godina upravo iz ovog razloga i apelujemo na sve nas, ovde je jedan opšti društveni program, lepo ste te vi naveli u uvodnoj špici. Ono što se tiče banaka, banke su radile, rade i radit će uvek u skladu sa zakonom. Nama je ovde jako interesantno da vidimo da postoji veliki broj tužbi, a da nigde u okruženju ne postoji tako nešto. Imamo Evropski sud pravde koji je donao odluku u oktobru 2019. godine da je dozvoljeno naplaćivati naknadu ukoliko je klijent unapred upoznat. Mi imamo ovde zakonsku, odnosno odluku o efektivnoj kamatnoj stopi koja je donela Narodna banka Srbije iz 2005. godine. Čak je i Vrhovni kasacioni sud citirao deo te odluke u svom obraćanju 2018. godine i onda opet imamo 200.000 tužbi. I opet imamo jednu veliku konfuziju i vi kažete klijent je na prvom mestu, a da li je klijent u pravu kod banaka? To mora da odredi sud. Mi se ne uplićemo u odluke suda. Na nama je ovde kao bankama da sugerišemo, odnosno da govorimo šta može da nam se desi, odnosno zapravo zašto nam se ovo desilo. Mi i zato i komuniciramo na ovaj način da dokažemo i pokažemo da mi nemamo problema, zapravo nigde banke nemaju problema u okruženju, a imamo isto zakonsko rešenje. Dobro, ali govorimo da, govorimo od države do države. Konkretno ovde govorimo o građanima Srbije i o njihovom pravu, jer se oni pozivaju na zakon. Jasno. I zato vas pitam da li je klijentu u pravu. Sama činjenica da imate 200.000, bez obzira da li je to bilo čega drugog nekakvi tužbi, to je jedan znak uzvika za sve nas. Da li su to bankarske naknade u pitanju ili bilo šta drugo? Dobro, nisu nekakve tužbe, to su konkretne tužbe. Da, da, ali brojka sama govori da je sistemski problem. Da li je sistemski problem, gospodine Cvejiću? Vi predstavljate advokatsku komoru, advokati su sada, govore u ime klijenata, klijenti su građani koji su se vama obratili za pomoć i uslugu na kraju krajeva koju oni plaćaju vama da bi tužili banke. Da li su vaši klijenti u pravu? Naši klijenti su svakako u pravu, posebno kada tuže banke koje nisu u pravu u ovom slučaju. Rešenje ovog problema je veoma jednostavno. Znači, tu čak nisu potrebni ni advokati, ni sudovi, niko. Potrebno je samo da banke poštuju odluke svih sudova u ovoj zemlji, uključujući najviši Vrhovni kasacioni sud, koji je zauzeo pravni stav po kome su pojednostavljeno građani u ovom delu u pravu i da su banke dužne da im vrate novac koji su im protivzakonito uzeli. Prema tome, problem se vrlo jednostavno rešava, bez zatrpavanja sudova, bez zarada advokata, bez ičega. Jednostavno, banka vas obavesti da je na vaš račun vratila novac, a nisu to velika sredstva, koje vam je naplatilo. Da, nećemo polemisati o visini sredstava, svakom je njegov dinar najvredniji i najvažniji. Ali u ovom slučaju, vi, gospodin Vasić, govorite o istom zakonu, pozivate se na istu pravni stav Vrhovnog kasacionog suda, a opet imamo ovakvu dilemu. Ako vi kao predstavnici banaka i vi predstavnici advokata unosite takvu, kako bih rekla, dilemu, kako li je tek onda građanima koji treba da reše svoje pitanje?
Ja mislim da je građanima vrlo jednostavno i da su u ovom slučaju na strani advokata, što ne treba da čudi. Međutim, ako Vrhovni kasacioni sud kaže nešto što je uzgred, budi rečeno, sada već standard je u Evropskoj uniji. Dakle, ja sam vrlo znatiželjen da čujem šta će gospodin Vasić da kaže, ali već je standard je u Evropskoj uniji jer i tamo postoje presude po kojima, koje rešavaju na isti način kao što je rešio naš Vrhovni kasacioni sud. Da je to tako, da su advokati, odnosno građani u ovom slučaju u pravu, govori i potpuno jedinstven stav struke. Dakle, i Udruženje sudija i tužilaca, i Društvo sudija Srbije, koji baš nisu udruženja koje su u velikoj ljubavi sa advokaturom i sa advokatima i sa advokatskom komorom, ali kada i oni kažu isto, onda prosto ne vidim da postoji dilema. Ali prva ovakva presuda je doneta pravosnažna u korist klijenata pre 4 godine. Tako i 2008. I od tada kreću, dakle, tužbe, je li tako? I koliko sada vi imate? Tužbi ima i od ranije, međutim, jednostavno, tada je presečeno. Sve posle toga gde građani moraju da tuže, preko advokata ili sami ko hoće, znači, sve posle toga je zaista jedan, mislim, prilično loš način na koji banke shvataju svoju zakonsku obavezu. I kad smo kod banaka, gospodine Vasiću, šta znači troškovi obrade kredita? Zašto ih vi naplaćujete, posebno od te 2018. godine kada je doneta ovakva pravosnažna presuda na koju se pozivaju građani i nakon koje je Vrhovni kasacioni sud doneo svoj pravni sud? Evo ovako, odlukom iz 2005. godine, odlukom o jedinstvenom načinu obračuna efektivne kamatne stope, Narodna banka Srbije je propisala kako se iskazuje efektivna kamatna stopa. Efektivna kamatna stopa je cena koštanja kredita i to je tako. Da li vi danas, ako ovako slušamo gospodina Cvejića, vrlo je interesantno, sutra to znači da kada uđete u neki restoran, da li ćete pitati konobara za strukturu cene neke usluge? Da li ćemo pitati gospodina Cvejića za bilo koju drugu? On je čak u jednoj emisiji naglasio da ovde je sad su u pitanju banke, a sutra bi nisam baš razumeo ceo kontekst, a sutra će biti EPS i tako dobro, dalje. Dobro, ja vas pitam šta mi ja plaćamo kažem, kada uzmemo bilo koji kredit? Kako vi procenite koliki je taj trošak obrade kredita? Da li neko pozajmljuje 5.000 dinara ili 500.000 dinara? Opet vam kažem, kada uđete u prodavnicu i pitate koliko košta kisela voda i neko vam kaže 150 dinara. Vi hoćete tu vodu ili nećete? Da li pitate za strukturu bilo kog troška unutra? Ali kasnije se ne postavi pitanje da li je to protivzakonito, da li treba o tome odluku da donosi Vrhovni kasacioni sud, nego mi smo potrošači koji verujemo ljudima koji nam pružaju uslugu. U ovom slučaju ljudi koji su uzimali kredite kod vas i uzimaju, veruju da je to tako kako piše. I onda se ispostavi da ipak nije tako kako piše, jer sud je doneo tu presudu. Nisu građani izmislili tu presudu. Ali opet, ja još jednom kažem, evo ja sad još jednom pitam kolegu iz struke. Ja sam pitao danas, juče sam pitao kolegi iz Udruženja banaka svih, od severa pa do juga. Znate koliko imaju tužbe? Koliko imaju? Pa desetak. Ko? Svi oni zajedno. Znači od Rusije, pa preko Austrije, Mađarske, dobro, ali vi se pozivate na druge države. Mi imamo ovde konkretan problem. Ako kažete i sami 200.000, jeste sistemski problem. Ali to je pitanje građana koji su platili. Oni su vama dali novac i sad pitaju opravdanost zakonsku zbog čega su oni dali taj novac. Sad vam još jednom kažem. Šta kaže odluka Vrhovnog kasacionog suda? Bankama je dozvoljeno da naplaćuju troškove ukoliko su jasno i nedvosmisleno pokazani. Da li smo tu radili? Jesmo. Odlukom o efektivnoj kamatnoj stopi stoji struktura troškova i vi imate strukturu troškova, nominalna kamatna stopa, koji su troškovi i efektivna kamatna stopa. I te troškove plaćaju građani odmah. I ja vas pitam šta plaćaju, šta je to trošak koji banka ima, koji je to trošak? Jer vi na kraju vaši finansijski izveštaji su takvi da piše trošak obrade kredita, ali ne znamo šta je. Prosto ne znamo šta je to. Trošak obrade kredita je trošak koji nastaje u skladu sa samim procesom obrade kredita. I zavisnosti od banke do banke, on ima jedan iznos, drugi iznos ili treći iznos. A da li, kako ga naplaćujete konkretno? Da li za pozajmicu od 5.000 dinara isto kao i za 500.000 dinara? Čak i u stavu Vrhovnog kasacionog suda stoji. Mogu biti iskazani u procentualnom iznosu i naplaćuju se samo kroz obračun efektivne kamatne stope. Kako procenite da li koliki vam je trošak za jedan iznos kredita kako za drugi? Za nije isti uložen trud, rad, ne znam, ja sad nagađam. Nije isti, zato što evo imamo i primer, zato vam kažem, ovo je sistemski problem. Kod advokata imate tarifnik i u tarifniku broj 13 imate 1,5% od vrednosti od nečega. Ja vas pitam, ali ja vas pitam za vaše klijente. Ja vam kažem isto. Vi prebacujete lopticu na advokate sada. Vi možete staviti kao fiksni iznos, a možete staviti i procentualni. To mi je zakonodavac dozvolio. Nama svima je dozvolio.
procentualni iznos. Dobro, ovo je konkurentska fer ekonomije. Jeste, vi pretpostavljate znači, da za, svaka banka ima svoju politiku, ali svaka praktično naplaćuje. Mada sad u posljednje vreme, od kada je nastala ova polemika, sve manje banaka i naplaćuje te troškove. Jel to sad... Sve je poslovna politika banke. Taj trošak može bude negde drugde. A zašto se mi bavimo, ako dobijete cenu koštanja neke usluge? A vi dalje mi ne kažete šta mi plaćamo tu. Znači, vi kada imate obradu kredita, imate proces koji traje, znači imate neki sistem, informacijni sistem za manje iznose kredita, imate manje aktivnosti, za veći iznos imate više aktivnosti. Naravno, nije isto da obrađujete 100.000 dinara i 100.000 evra. Nije isto. To je veći rizik, veći je proces, veća je aktivnost koja stoji iza toga. I tako se obračunava. Znači, nije nešto što nije dozvoljeno, to je dozvoljeno. Procentualno možete iskazivati to. I sad vi samo od bankarskog sektora tražite da se... Pažljivo, Sašo, gospodine Vasića, on vam je dao jedno tumačenje koje je u stvari tri tumačenje, praktično trostruko tumačenje. Laičko, bankarsko i pogrešno. A zbog čega? Troškovi obrade kredita i troškovi puštanja kredita u tečaj su od momenta kad je zakon o obligacionim odnosima stupio na snagu pre skoro 50 godina, pa do danas, i to se nije promijenilo, uvek bili deo onoga što se zove efektivna kamatna stopa. Znači, to ste mogli da obračunate u kakvom god hoćete procentu vi za vas lično kao banka, ali ste mogli samo da iskažete kroz efektivnu kamatnu stopu. Iz onog primjera koji je gospodin Vasić... Koja se plaća kroz rate, je li tako? To se plaća onda kroz rate. Međutim, ovaj primjer je dobar sa ovom prodavnicom u koju gospodin Vasić ide iz prostog razloga kad vi dođete kupite tu kiselu vodu koju vam on nudi za 150 dinara, on vam kaže evo vam voda za 150 dinara, s tim da ćete još da platite 10 dinara za etiketu i 5 dinara za čep. Netočno. To ne može tako, to ne može tako i to ne može tako da funkcioniše. Još jedno Vrhovni kasacioni sud je u svom pravnom stavu rekao dakle, da ovi troškovi obrade i puštanje u tečaj kredita koji mogu da budu iskazani u procentima moraju da budu iskazani samo kroz efektivnu kamatnu stopu. Što se tiče nekih drugih troškova, upisa hipoteke, osiguranja itd., oni mogu da budu iskazani posebno, ali moraju da budu detaljno nabrojani i moraju da budu iskazani u fiksnom iznosu, jer banka tačno zna koliko to košta. Znači, ne može banka to da nam plaćuje u procentu 0,5 ili 1% od ugovora, a išlo je to i, boga mi, i više. Na početku, dakle, da. Tako je. I postoje neki troškovi koji mogu da budu predvidivi, ali ne mogu da budu u startu. Da čujemo sada, jedan broj građana preko udruženja Efektiva traži zaštitu svojih prava. Da pogledamo koji je njihov stav, pa nastavljamo razgovor. Udruženje Efektiva je godinama dosledno u tome zato što sluša, prati zakonske odredbe i sluša šta kažu najviša sudska instanca u zemlji. To je Vrhovni sud. A on je rekao da banka nema pravo da naplaćuje troškove obrade kredita ako nije na jasan i nedvosmislen način saopštila dužniku šta čine ti troškovi. Pošto ni jedna banka to ne radi, nego samo naplati u procentualnom iznosu, sve banke gube te sporove. Dakle, po rečima samih bankara koji to verovatno bolje znaju nego ja, na sudu u ovom trenutku ima negde između 120 i 150 hiljada tužbi, banke sve te sporove gube, dakle da nije tako ne bi bio toliki broj tužbi, ne bi bio toliki broj pravosnažnih presuda, ne bi bio toliki broj rešenja Vrhovnog kasacionog suda koju potvrđuju upravo ovo što sam malo pre rekao. Dakle, banke sporove gube, advokati na tome zarađuju na tome, zato što, kao što sam rekao, banke te sporove 100% gube. Koliko je vaših klijenata dobilo takve sporove? Ili imate taj podatak? Ja nemam taj podatak. Sad postavlja se pitanje ko je član i na koji način. Ako neko nije platio članarinu, on više nije član udruženja. Ono što znam je da sigurno je bar 5.000 ljudi koji su prošli na neki način kroz udruženje Efektiva podnelo tužbe. Ja ne znam da je iko izgubio spor. Dakle, ako je izgubio na prvom stepenu, dobio ga je na drugom stepenu, znam da ima bar do 2.000 ljudi koji su se već naplatili. Pričam, to je ono što je iz evidencije udruženja Efektiva. Svakako preko 10.000 ima ljudi u Srbiji generalno koji su dobili te sporove, dobit će ih i svi ostali. S obzirom na to da je tolika polemika u javnosti je sada nastala, gde vi vidite rešenje problema? Pokušano je sa izmenama zakona, to nije prošlo. Vidimo da postoji dakle mišljenje, odnosno odluka Vrhovnog kasacionog suda koja se tumači na različite načine. Da li je možda rešenje u novom zakonu ili šta bi bio vaš predlog? Izmene zakona o parničnom postupku svakako nisu bile rešenje jer su one išle samo u korist bankama. Ova nova tumačenja, takođe kao što i predsednik rekao,
nisu prošle jer je trebalo zaštititi interes građana. Dakle, to svakako nije rešenje. Jedino pravično rešenje je da banke vrate sve što su nezakonito naplatile. Jel mislite da bi tu mogao da nastane problem s obzirom na to da pojedini ljudi iz sveta privrede kažu da bi to, da je to kao domino efekat koji bi mogao da se prelije dalje na ekonomiju i da ima negativne posledice? Naravno da ne, ako su banke uzele 100 miliona evra nezakonito naplaćenog novca, dakle zadržale ga za sebe, ako ga vrate nazad privredi koju takođe pljačkaju kroz razne namete, nezakonite zatezne kamate i tako dalje, siguran sam da se to pre može posmatrati kao investicija nego kao trošak za društvo, a naročito za privredu. Dakle, to može biti samo investicija, ta izjava koja je data, ona je služila samo interesima bankarskog lobija i ničemu drugom. Je li ovde sada sve u interesu bankarskog lobija? Koliko je ovo, vi kažete, sistemski problem, ali to je pre svega problem vaših klijenata. Zar nije sada na bankama da zaštite svoje klijente? Problem je svih nas, Vesna. Evo, samo malo demantujem gospodine Cvejića. Odlukom o efektivnoj kamatnoj stopi svi troškovi se nalaze u efektivnoj kamatnoj stopi. Znači, nemate neki efektivnu kamatnu stopu pa da dodate neke druge troškove, tako da može gospodin da pogleda... Na koje mislite sad? Sve druge troškove koji se nalaze u... Znači, imate nominalnu kamatnu stopu, druge troškove i na kraju imate efektivnu kamatnu stopu. Ovde je sada ispalo da onaj ko uzima kredit mora da prođe ekonomski i pravni fakultet da bi razumeo šta u stvari... Šta se pod kojim uslovima i zašto se zadužuje? Dovoljno je samo da prati efektivnu kamatnu stopu, to je cena koštanja. Ali dovoljno je da postoje pouzdanost i poverenje u institucije sa kojima poslujemo i naše plate su na vašim računima i zadužujemo se kod vas. Zato vas ja pitam... I štedimo svi u bankama. Pitam kako sad izaći iz ovog vrzinog kola. Konkretno, evo, čuli smo koliko građana je preko efektive dobilo sporove, koliko banaka je izgubilo sporove. Koliko slučajeva, koliko presuda? Ali ne mogu da vam kažem da su svi dobili. Znači, da je to toliko jasno i da je potpuno jasno, mi bi danas imali 10:0. Znači, 10 dobijenih, 0 izgubljenih. A koliko imamo? Ali u suštini nije. Koliko imamo? Mi govorimo paušalno o podacima i ovih 100 miliona evra vaši, to je trošak. Pazite, 100 miliona evra ovo koje se izgovara i koje mi čujemo sad ovdje, gospodina, i u novinama. Jeste to 100 miliona evra koje vi... To je 100 miliona, ako bi uzeli 200.000 tužbi i ako bi uzeli koliko će da zarade advokati, odnosno advokatski lobi, kako negde reče neko, to je 100 miliona. Znači, prosečno, za ovi 60 dinara koji se mi ovde, evo, ja imam tužbe na 60, na 20, na 30 dinara. Da li mislite... Ali mi, ako bi platili, to bi značilo da mi ne radimo u skladu sa zakonom. Mi tvrdimo da radimo u skladu sa zakonom. Zato što ove sve banke, gospodine Cvejiću, rade i u drugim državama. I sad tamo nemaju problem sa ovim. Znači, evo ja vam ovde sad, pitao sam jutro s kolege i mogu da... Dobre, li imate broj koliko je, i opet tih 100 miliona, tih 100 miliona je novac građana, klijenata, vaših klijenata, koji su dali novac potpisujući nešto, verujući da je to u skladu sa zakonom. 100 miliona je zarada advokata. I zato sam opre, kad sam dolazio kneza Miloša ovde, na svakoj banderi se nalazi tuži banku. Ja sad pitam, zato je to opšti problem. Ja sad pitam, izvinite, molim vas, samo da vam kažem. Znači, ja sad pitam, ko lepi bandere? Ko radi to? Da li je to kreiranje tražnje? Da li će gospodin Cvejić i njegove kolege imati više posla zahvaljujući tome? Ima tu, nadovezujem se na ovo pitanje, gospodine Cvejiću, ima dosta građana koji se žale kako su pojedini advokati došli do njihovih brojeva, pa ih zovu, da li hoćete tužite banke, ipak se tu stvara jedan... Slobodno, neka se obrate u advokatskoj komori i svaki će tako biti procesujan. I to je isto problem. To su privatni podaci. Kako sad neko zna da li ja imam kredit i pita me da li ću tužim banku. Zna od nekoga iz banke, očigledno ne zna od mene. Samo da završemo priču. Sad, ako imamo takve slučajeve, jel vi ste upoznati sa tim? Jeste vi upozorili vaše članove na takve stvari? Ja mogu reći ovako. Mi sporadično dobijamo takve informacije, vrlo nezvanično i bez ikakvog pismenog traga o tome. Dakle, nikad nam se udruženje banaka, niti bilo koja banka nije obratila sa nekim takvim, pa da mi eventualno reagujemo. A da mi reagujemo na rekla kazala, to nema šanse. To je jedno. Hoćete da kažete, niste dobili pismo, gospodine, od nas?
Pismo u vezi sa? U vezi sa upravo ovim što smo sad pričali. Znači, mi smo da neko primetili... lepi po banderama. Ne, dobili smo informaciju i prosledili vam pismo. Ja bih volio da neko odgovori uopšte da kaže dobili smo pismo od vas, mi smo prijavili, pošto znamo da proces postoji i da možemo da postoji advokatska komora i postoji kodeks, mi smo to prijavili, ali nikada nismo dobili od vas odgovor. Kome? Vama, advokatskoj komori. Ne, to treba prijaviti disciplinskim organima. Ne može se upravni odbor baviti time. Tako da... Dobro, evo, sad ćemo da to isto... Samo da ne bude to preko leđa građana. Ne može biti preko leđa građana. Ajde da budemo, da bude se konstruktivno. Evo, mi smo spremni da se odreknemo bilo kakve naše zarade ako sutra udruženje banaka preporuči svojim klijentima da uzmu i da plate to što su dužni. Znači, ne može sada na sve ove presude koje su bile, uključujući i pravni stav Vrhovnog kasacionog suda, uključujući i stav suda Evropske unije, koji je najviši sud u Evropskoj uniji za usklađivanje prakse i za zaštitu potrošača. Dakle, vi tamo već imate najmanje dve, a verovatno ima i više presuda. Ja imam ovde presude protiv španskih banaka i presude protiv poljskih banaka, gde je praktično zauzet stav isti koji je zauzeo i naš Vrhovni kasacioni sud. Ja mogu da vam to, kolegi Vasiću, jeste hrvatski prevod, ali bude samo s našim. Evo, ja imam iz 3.10.2019. A zar ne bi bilo konstruktivnije da postoji, kako bih rekla, dijalog na jednom višem nivou, da vi to rešite, opet da ne budu građani izostavljeni? Jer građani sa pravom sada traže, ako su ugroženi, ako je zakon prekršen, da oni ostvare svoja prava. I sad vi, koje pismo poslao, koje pismo primio i vi ste spremni da se odreknete vaše naknade? Mi se odričemo time što ne idemo na sud. Ako građani ne idu na sud, mi nema šta da radimo i da zaradimo. Spremni ste da se odreknete ovih 100 miliona evra? Vi ste to tako izračunali, da je toliko. A koliko građanima treba da vratite? 4-5 puta izlazaka na sud, to je znači jedno 500 eura puta ovo. Znači između 80 i 100 miliona, zato vam ja kažem. Znači neko je u ome pronašao biznis. Neko ko plaća reklame, ko plaća bilborde, ko organizuje udruženja. Šta mislite, da li bi vi i ja sad organizovali neko udruženje? To možemo da kažemo da je problem, ali opet ja se vraćam na građane. Njihovo pravo ugroženo, da li je zaštićeno, to su vaši klijenti i vaši klijenti. Zašto 200.000 ljudi ne tuži Zvezdu i Partizan? Zašto tuže banke? Zašto ste pre neki dan u emisiji rekli da sada otvaramo još jedno polje, a to je EPS? Nećemo otvarati polje. Dosta je komplikovano. Volela bih sada, s obzirom na to koliko je sve komplikovano, vidi se da svako tumači na svoj način. Sada zakon o tom pravnom aspektu. Razgovarala sam i sa profesorom Pravnog fakulteta Milošem Živkovićem, pa pogledamo šta je on rekao. Konkretan problem po mom sudu nastao je zbog toga što postoji jedna pravna nejasnost. Pravna nejasnost je u tome da li banki imaju ili nemaju pravo da naplaćuju troškove obrade kredita. Obično se, znate, pravne nejasnosti rešavaju tako što najviši sud u zemlji zauzme određeno pravno shvatanje i onda se tog pravnog shvatanja, iako ono formalno nije obavezno, drže niže stepeni sudovi. Naš sud je zauzeo jedno takvo stanovište, ali je problem što u tom načelnom stavu piše da banke mogu, da je dozvoljeno da ugovaraju naplaćivanje troškova obrade kredita, opet uz nekakve ograde, znači uz obavezu da moraju da kažu šta su ti troškovi, da specifikuju te troškovi. U svakom slučaju sada postoji jedna nejasnost. Banke smatraju i to tumače na jedan način, korisnici kredita, razume se, tumače na drugi način. Odnos u presudama je sada takav da sve više i više u značajnoj većini ide u korist korisnika kredita, znači sudovi sve više prebacuju praksu na to da zapravo ne može, iako tamo u stavu Vrhovnog kasacionog suda piše da može, i to je zapravo stvorilo problem. Znači, problem je stvorila, po mom uverenju, jedna pravna nejasnoća. Da postoji jasna i da je postala jasna pravna situacija, gde se kaže to se sme, to se ne sme, onda biste mogli da nađete i krivca, ti radiš ono što se ne sme i snosit ćeš posledice. Ovako je ta situacija bila siva i ona je generisala polako sve veći i veći broj sudskih postupaka. I sada je to postao ne samo problem banaka i korisnika kredita, nego i problem pravosuđa, odnosno državni problem, ali zbog toga što su zatrpani ekonomije. Ali kako to sada rešiti? Gde vidite vi rešenje pravno? Znate, rešenje ove situacije pokušano je, da se reši, problem pravosuđa je pokušan da se reši kroz izmene ZPP-a, pa je tu bila oštra reakcija. I to je sad trenutno malo usporeno.
Bio je pokušaj da se to reši autentičnim tumačenjem i to je bio jedan način da se ta stvar reši, preseče i tako dalje. To nije prošlo. Ja ne znam zaista kako će država rešiti taj problem, ali mislim da će morati da ga reši. Jer znate, danas su to troškovi obrade kredita i danas to što se gubi i što se zarađuje plaćaju banke. Sutra će to da budu neki drugi troškovi. Možda neće biti bankarska industrija, možda će biti neka druga dobrostojeća industrija, industrija osiguranja. Kreću poplava tužbi protiv nekakvih javnih preduzeća. Znate, obično te masovne tužbe idu protiv nekoga ko ima novca, ko to može da plati. Da li je rešenje novi zakon ili videli smo kako je prošlo predlog da se izmene postojeći zakoni? Znate kako, mislim da ova sadašnja situacija će teško moći da se reši izmenom zakona. Ja zaista ne znam, nisam pametan kako bi to država mogla da reši. To naravno može da reši sud tako što će da zauzme još jedno stanovište da pojasni definitivno i da kaže ovo se može, ovo se ne može. Vrhovni kasacioni sud. Naravno, razume se, Vrhovni kasacioni sud. On je jedan od organa koji to može da preseče, međutim do sad Vrhovni kasacioni sud obično je odgovarao na takve inicijative rečenicom da je on već zauzeo stav. Problem s tim stavom je što je on nije bio dovoljno decidan i stvorio i dalje jednu tu sivu zonu. On može to da reši, razume se, može da reši i država. Mogla je autentičnim tumačenjem, to je otpalo, moći će i donošenjem nekakvih novih propisa za odnosima korisnika bankarskih usluga i banaka koji će to rešiti. I evo na samom kraju, kako vi vidite rešenje iz ovog vrzinog kola? Ja sam siguran da moramo da ga nađemo. Čuli smo i profesora. Formu ne znam, ali suština mora da se nađe. Zašto mora da se nađe suština? Zato što u Srbiji je potrebna pravna sigurnost i finansijska stabilnost. I Srbija je, ako je Srbija u poslednjih nekoliko godina 60% svih investicija iz regije, odnosno kad posmatramo celu regiju, privukla ovde, kakva je poruka bilo kom investitoru, bilo da je to domaći ili strani, da imate 200.000 tužbi, ovih masovnih tužbi, i videli smo gde ovo može da ode. Ajo, hoćete cenu, vi dalje da naplaćujete troškove obrade kredita? Banke naplaćuju troškove obrade kredita, poslovna politika banke, ja se ne mešam, mi se ne mešamo, svaka banka donosi svoju poslovnu. Iako paralelno sa tim građani, ti klijenti tuže banku upravo zbog toga. Da li je to dozvoljeno ili nije dozvoljeno? Pravna nejasnoća, profesor je to lepo rekao, pravna nejasnoća, kad bude jasno da li je dozvoljeno je, nije dozvoljeno. Kad budemo to imali, a zato treba država da interveniše. U kojoj formi i formati, ja ne znam. Gospodine Cvejiću, šta je rešenje pravno gledano, a da se pre svega građani zaštite? Samo jedno rešenje, ono koje sam ja naveo na početku, a to je da se banke prilagode ovom stavu Vrhovnog kasacionog suda, koji je uzgred veoma jasan. Pravo da vam kažem, vrlo sam zaprepašćen da ste uopšte našli nekoga iz struke kome nije jasno i koji smatra to sivom zonom, što profesor Živković očigledno smatra. Svima drugima je jasno. Znači, ja sam nabrojio sve, znači, i tužilaštva i sudovi, svi misle isto, sem banaka i profesora Živkovića. Moram da vam kažem da se... Dobro, znači, rešenje, da. Jedino rešenje je da banke plate to što je za njih vrlo sitno. Što je vrlo sitno. Dobro, za građane je vrlo krupno. Hvala najljepše. Izvinjam se samo još jednom i gospodina. Samo cenovna politika, odnosno ne utičem na advokatsku komoru, podignuta je cena sa 6.000 na 9.000 dinara. To ćemo drugom prilikom. Hvala najljepše što ste bili gosti. To isto utiče na cenu ovoga svega. RTS-a. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledalci, naravno što ste bili sa nama. Ostanite dalje uz vaše RTS. Ja vam želim prijatno večer u ekipe Oka.